kad mogu radnici EPS-a, mogu i zaposleni u Telekomu Srbije. Ovako razmišljaju predstavnici sindikata PTT-a i Telekoma koji traže veće plate i najavljaju štrajku ukoliko vlada Srbije i njima ne izađe u susret. Ono što imamo informacije da je urađeno sa EPS-om i TENT-om, to je da su im na osnovu projektovane, odnosno procenjene dobiti za 2010. godinu, linearno na 12 mjeseci raspodeljena ta dobit. Koliko je to u pitanju i mi pretendujemo na dobit, zarada iz dobiti, kao što smo i svih ovih godina unazad 5-6 godina i nadam se to neće biti problema. Pripreme za štrajk koji je najavljen za 1. februar u Telekomu su već počele. Formiranje štrajkačke odbora, u ponedeljak će biti zvanično istaknuti zahtevi, a vladi će biti dat rok od 10 dana da ih ispuni. Mi nismo pod ograničenjem MMF-a i nigde nas ne spominju, to možete da proverite. Znači, ovde se ne radi samo o zaradama, radi se o opstanku preduzeća. To konačno moraju shvatiti iz ministarstava i mora shvatiti premijer i već ko treba da shvati da mi nismo isti kao ostala javna preduzeća. Svako ima pravo da se bori za svoje zarade. Telekom je u prethodnoj godini bio najprofitabilnije preduzeće pošto je zaradio 23 milijarde dinara. Zato sindikalci smatraju da ima prostora da im se upravo iz te dobiti povećaju plate. Po istom principu postignut je dogovor sa EPS-om koji za razliku od Telekoma posluje sa velikim gubicima. Sjetit ćete se, u toku prošle godine bilo puno štrajkova, gotovo da nije bilo ni jednog štrajka koji nije za rezultat imao ostvarenje tih štrajkačkih zahteva. Imajući i to u vidu, jednostavno, to je dovoljno motiv da se sada ovi praktično te nove potrebe ili nove želje aktiviraju, da buknu i da vrlo ambiciozno sindikati izađu pred vladu. Iz vlade još nema reakcija na najave štrajka radnika Telekoma Srbije. Resorna ministarka Jasna Matić nije želela da priča o zahtevima sindikata Telekoma. Ona nas je uputila na Ministarstvo ekonomije i financija, jer, kako je objasnila, njeno ministarstvo je zaduženo samo za razvoj tržišta telekomunikacija, a oni za plate. Kako saznajemo, u toku je sastanak predstavnika sindikata Telekoma i rukovodstva, kojem bi trebalo da prisustvuju i predstavnici vlade.